komponent. S tim što sada imamo i još treću komponentu, odnosno set komponenta. Da vratite naše predavanje. Evo ga taj naš proštap u lokalnom i globalnom koret sistemu. Generalno to pomeranje jednog čvora ima tri komponente u pravcu ose štapa i dve upravo na osu, štapa. S tim da u globalnom koret sistemu te komponente sada više ne idu u odnosu na osu štapa, nego u odnosu na koordinatne ose globalnog dekartovog koordinatnog sistema. Moramo napomenuti da kod rešetosti nosača u lokalnom koordinatnom sistemu postoje samo ovi članovi ovdje. Na jednom kraju i na drugom kraju u pravcu ose štapa. Ako pričamo o matrici krutosti, ovo sve ponavljamo vezano za balanske probleme. Potpuno ista veza. Znači, ako krenemo od veza između lokalnog i globalnog koret sistema, kako za generalizirana pomeranja, tako i za generalizirane sile, možemo proširenjem one osnovne jednačine gde je R jednako K puta Q, množeći sa leve strane matricom transformacije, da dobijemo ovakav jedan oblik. S tim, pošto znamo da je ovo u stvari R sa zvezdicom, T puta R je u stvari R sa zvezdicom, a ovaj onda element, odnosno ovaj proizvod matrica će u stvari predstavljati matricu krutosti u globalnom koretnom sistemu. To je isto bilo i kod ravanskih problema. Takođe isto bilo i kod prostih štapova, i kod nosača opterećenih na sredini. Znači, matrica krutosti se dobija na osnovu matrice transformacije i matrice krutosti u lokalnom koret sistemu. A kada definišemo matrice krutosti za svaki element posebno na ovaj način, tako što definišemo matricu krutosti u lokalnom sistemu, zatim definišemo matricu transformacije, a množeći te matrice po formuli T transformacije puta K puta T, dobit ćemo matricu krutosti datog elementa u globalnom koret sistemu. Sumiranjem svih tih matrica dobit ćemo matricu krutosti celog sistema u globalnom koretnom sistemu. Na osnovu te matrice možemo napraviti... Samo ova da maknem ova svoj zvuk na mikrofon da se ne bi ja čuo, ne mogu da nađem, čekaj sekundu. Kao i za nosače koji su opterećeni na savijenje. I iz ovih uslova na teže mi... Ne mogu da nađem, brat. ...nepoznata pomeranja. Aha, evo ga. Samo ovo da maknem. To što se tiče nešto se sača, opet vam ponavljam vam da je to samo ugor u nešto složenije nosače napravljute na savijenje, koji ćemo pričati na sledećem času. Recite mi, imate li neke pitanje vezane za ovu temu? Aha, evo ga. Može da. Što se tiče današnje oblasti, moramo proći i kroz vežbe, znači kroz praktične primere, primene
ovih matrica krutosti za prostorne osače. I kao jedan zadatak koji ćemo danas raditi je izdvojen jedan prostorni rešetkasti nosač koji je prikazan na ovoj slici. Ono što mora se uradi u nosaču jeste da se sačunaju sile u štapovima usled zadatog opterećenja, a kao što vidite, zadato opterećenje je koncentrisana horizontalna koncentrisana sila, odnosno sila u pravcu x ose koja deluje u vrhu ovog rešetkastog nosača. Petre, izvini. Što ne bi stavio ovo da ti bude slajd veći, ovaj, da staviš ono slajd show? Da uključujem slajd show. A da. Dobro. Znači imamo spojno opterećenje u vidu koncentrisane sile. I pod B imamo uticaj od pomeranja oslonca u iznosu od 1 cm. Ono što prvo morate da definišete kod bilo kog zadatka i ovog, jesu nepoznate pomeranja. Od vas se očekuje da prepoznate simetriju nosača i da je iskoristite. Ovaj nosač može da se podeli, ne sada osnovna simetrija, već ravne simetrije na dva dela, i ta ravna simetrija će prolaziti kroz x osu, bit će paralelna c osi. Na taj način, ovaj deo iza c x ose se odbacuje, utice tog odbačenog dela se manifestuje kroz jedan nepokretan oslonac, koji sprečava pomeranje u pravcu y ose, a geometrijske karakteristike štapova koja je ravan, odnosno da, ravan simetrije seče, se dele na pola. I ovaj štap je bio f, površine f, kao i ovaj, i oni postaju f pola, f pola. Takođe, osa simetrije ne seče samo nosače, odnosno štapove, već i opterećenje koje deluje u osi. Ova sila sada postaje P pola i ono što u stvari razmatramo je ovaj nosač. Prva stavka je da označimo pomeranja i čvorove zbog lakšeg obeležavanja kasnije. A što se tiče pomeranja možete da obeležite sasvim proizvoljno. Znači, redni broj pomeranja nije bitan, ali morate da se držite tog načina obeležavanja do samog kraja. Ovdje ćemo sa obeležavanjem krenuti od nepoznatih pomeranja prvo. U stvari, ajde, prvo ćemo da se pravimo da nisu, da su nepoznate pomeranja nisu označena, nego da uočimo da svaki čvor mora da ima tri pomeranja. Pravcu x ose, y ose, odnosno y ose i z ose. Znači svaki od ovih čvorova po tri pomeranja, ukupno 12. I da prepoznamo koja su pomeranja u stvari nepoznata. Svaki oslonac, ovo su nepokretni oslonci, oni sprečavaju tri translacije, tako da svaka od ove tri translacije će biti sprečena. I ova pomeranja 4, 5 i 6 će ići u grupu poznatih pomeranja. Znači, ta pomeranja su jednaka nuli. Takođe i ova pomeranja, a takođe i ova pomeranja. Što se tiče ovog čvora, pomeranje u pravcu y ose je sprečeno ovim oslonicom, i to pomeranje 3 će takođe biti poznato pomeranje. Međutim, pomeranje 1 i pomeranje 2 su nepoznata pomeranja i ta pomeranja će se svrstati u kategoriju nepoznatih pomeranja, što dalje implicira da će naša matrica krutosti uz nepoznata pomeranja biti reda 2. Ako krenemo u razmatranje ovog našeg problema, matrica krutosti štapova
je u stvari ovog oblika. Znači ne morate pišete reda 6 puta 6, znači kompresujete matricu i možete prikazati u ovom obliku opet 2 puta 2, zato što su jedine pomeranja koja postoje kod rešetog sinusača pomeranja u pravcu ose štapa. Što se tiče dobijanja matrice krutosti u globalnom koretnom sistemu. Matrica krutosti u globalnom koretnom sistemu ima ovaj oblik. Da bismo do nje došli, moramo da pomnožimo matricu krutosti u lokalnom koretnom sistemu sa matricom transformacije. Kada to pomnožimo sa leve, sa desne strane matricom transformacije, matricu krutosti, dobit ćemo ovu matricu K kapa, koja u stvari među rezultat koji posle kad pomnožimo sa matricom matricom transformacije sa leve strane, dobit ćemo jednu ovakvu matricu koja se sastoji iz submatrica KE, gde KE ima ovaj oblik i reda je 3 puta 3. Znači, što se tiče prostornih rešetka sinusača, ne morate da vršite određivanje matrice krutosti u lokalnom sistemu, pa da određujete matricu transformacije, već direktno možete da dobijete ovom gotovom formulom matricu krutosti u globalnom koret sistemu. Šta su ove vrednosti lambda, mi i ni, pa one su definisane na sledećem slajdu i one u stvari zavise od geometrije nosača, odnosno od koordinata njegovih čoraka. To je ništa drugo. Prvo moramo da definišemo dužinu. Dužinu preko Pitagorine teoreme koja je ovde proširena na trodimenzionalni prostor. I onda ćemo definisati kosinus ugla koji lokalna osa zaklapa sa x osom globalno kore sistema, sa y osom i sa z osom. Znači, ovo su gotove formula koje odmah možete da iskoristite kako biste dobili odgovarajuće parametre. Ako sada za ovaj naš štap 2.1 uočimo koje su koordinate, znači prvo morate da izaberete šta je prvi čvor, a šta je drugi čvor. Ako ovo izaberemo da je prvi čvor, a ovo drugi čvor, sa koordinatama tih tačaka, možemo da definišemo kosinus uglova koje pravac tog štapa zaklapa sa koordinatama u globalnom koret sistemu i na osnovu toga da definišemo i matricu K kapa, a takođe i matricu K sa zvezdicom. Ta matrica K sa zvezdicom, znači matrica krutosti u globalnom koretnom sistemu, mora biti reda 6 puta 6. Što se tiče množenja matrica, množenje ovih matrica će vam dati ovaj rezultat, matrica 6 puta 6. Sledeći korak je kodiranje vaše matrice. Kodiranje matrice u stvari označava obeležavanje pomeranja. Prve tri kolone se odnose na prvi čvor. I u tom prvom čvoru ide pomeranje, to je broj pomeranja u pravcu x ose, broj pomeranja u pravcu y ose i pomeranje u pravcu z ose. Kada završimo s tim, prelazimo na drugi čvor, gde je ovo pomeranje u pravcu x ose, pomeranje u pravcu y i pomeranje u pravcu z ose. Znači, možemo se vratiti na naš štap. 1.2, rekli smo, ovo je prvi čvor, zato je obeležen kao štap 2.1. 4. 6. 5. i 1, 3, 2.
očito da nisam dobro obeležio ose, tako da y i z8 moraju da zamene oznake na crtežu, a ispravljeni materijal ću vam poslati kasnije. Što se tiče nepoznatih pomeranja, nepoznate pomeranja su 1 i 2, tako da elementi koji će nam trebati radi formiranje matrice iz nepoznatih pomeranja su ove elementi 1 i 2, a ovaj deo cele matrice je ono što vam treba. Ukoliko budete radili zadatke, kad vam se traže da definišete samo matricu krutosti uz nepoznate pomeranja, ovo je jedino što treba da definišete iz cele ove matrice. Ne samo za ovaj štap, nego za sve ostale štape. Što se tiče štapa 3.1, postupak se takođe ponavlja, definišu se parametri lambda ni, definišu se k kappa, međutim taj tu matricu i ne morate da definišete ukoliko vam se ne traže uticaj. Ukoliko se traži samo matrica krutosti uz nepoznata pomeranja, ovo je ono što vam treba i konkretno iz cele te matrice ovaj izdvojeni deo. Za štap 4.1 ponovo ponavljamo postupak i definišemo ovu matricu i za prvi deo zadatka nam treba ovo što je okvireno plavom bojem. Tiče drugog zadatka i pomeranja osnovca, zbog toga će nam trebati i ova dva parametra. A kasnije ćemo se vratiti na to da vidimo zbog čega baš ta dva. Matrica krutosti uz nepoznata pomeranja sastoji je reda 2 puta 2, zato što imamo dva nepoznata pomeranja, a nepoznata pomeranja su 1 i 2. Ako iz svake matrice izvučete elemente koji imaju oznaku 1, 1, saberete ih i uvrstite ovde, dobit ćete element 1, 1 za globalni nosač. Isto uradite i sa matricama, odnosno elementima matrice krutosti koji imaju oznaku 2, 2. Znači morali biste iz ove matrice da uzmete ovaj element, iz ove matrice ovaj element i iz ove matrice takođe ovaj element. Za prvi deo zadatka, odnosno pod A, nam je dovoljna ova matrica krutosti, međutim za drugi deo zadatka nam je potrebna i ova submatrica. Kako smo u stvari definisali ove submatrice KNN i KNP? Ako se setite, svaka matrica krutosti, koliko god članova da ima, da li je to bilo 4, puta 4, 6 puta 6 ili 12 puta 12 kao što je ovdje kod nas slučaj, može da se podeli na submatrice gde prva je sastavljena od elemenata uz nepoznata pomeranja, a ova dijagonalna od elemenata koji čine poznata pomeranja. Ovo su onda kombinacije nepoznatih i poznatih, ovo je samo transponovana submatrica koja se nalazi u ovom modelu. Znači, da bismo definisali drugi deo zadatka, treba će nam i ova ovde submatrica. Ljudi, ne znam za vas, ali ja ništa ne razumijem. Ako pogledamo prvi deo zadatka, da bismo sračunali nepoznata pomeranja, nepoznata pomeranja u slučaju kada su sva poznata pomeranja jednaka nuli, se računa po ovoj ovde formuli.
Da bismo primenili tu formulu, treba nam vektor nepoznatih pomeranja u globalnom kodosistemu. Vektor globalni, vektor nepoznatih pomeranja, odnosno vektor spoljašnjeg opterećenja, izvinjavam se, u globalnom kodosistemu, uz nepoznata pomeranja, znači ima dva elementa. Element uz pomeranje 1 i uz pomeranje 2. Se vratimo na početak i pogledamo naše opterećenje. Vidjet ćemo da u pravcu pomeranja 1 imamo vrednost p-pola, a u pravcu pomeranja 2 nemamo nijednu vrednost, nijedno spoljašnje opterećenje, tako da će tu biti jednako 0. I to će biti naš vektor spoljašnjeg opterećenja uz nepoznate člana. Kada primenimo ovu formulu, znajući sada i matricu krutosti uz nepoznata pomeranja i vektor spoljašnjeg opterećenja, dobit ćemo vektor nepoznatih pomeranja. Taj vektor, kada se pomnoži sada sa onom matricom k, kappa, nam daje vektor sila u štapovima. Kako smo formirali ovaj vektor Q2,1? Tako što smo uočili koja pomeranja u stvari postoje u ovom našem štapu. A tome će nam pomoći samo kodiranje matrice. Znači, to bi bio vektor od 6 elemenata, redom 4, 5, 6, 1, 2 i 3, gde će svi biti jednaki nuli, osim elementi 1 i 2 koji su definisani i sračunati u ovom ovde delu. Kada se taj tako formirani vektor pomnoži sa matricom krutosti datog štapa u globalnom kodosistemu, dobit će se vektor spoljašnjeg zida. Isto treba da se uradi i za ostale dva štapa. I ono što je logično i što će vam služiti kao provera, jeste da te vrednosti treba da budu iste. To je aksijalno napregnuti štap i vrednost sile na jednom kraju mora biti jednaka vrednosti sile na drugom kraju, pošto nemate nikakve opterećenja duž ose štapa. Znakovi takođe treba budu suprotni. Sa jedne strane sila ulazi u štap, a sa jedne izlazi ili suprotno, zavisno od toga da li je štap aksijalno pritisnut ili aksijalno zategnut. Što se tiče zadatka pod B, kada imamo pomeranje osnovaca, sama formula na osnovu koje se računaju nepoznate pomeranje je nešto drugačije. Znači, ako se vratimo na izgled naše matrice i na osnovnu vezu uslovne ravnoteže opterećenog štapa, kada to napišemo u proširenom obliku, gde matrica krutosti K je podeljena na 4 submatrice, deo koji se odnosi samo na nepoznata pomeranja, deo koji se odnosi na poznata i mešoviti deo. Takođe i vektor pomeranja podelimo na dva dela. Deo uz nepoznata i deo uz poznate pomeranje. Kao i vektor slobodnih članova. Znači, ako pomnožimo ova dva elementa, odnosno ovaj red matrice sa ovim vektorom, dobit ćemo ovaj deo izraza koji je jednak vektoru slobodnih članova uz nepoznate pomeranje. Iz ovog prethodnog izraza možemo da sračunamo vektor nepoznatih pomeranja. Vektor nepoznatih pomeranja je jednak kn na minus prvi, odnosno njena inverzna vrednost, to množi sn minus ovaj ovde član. U prvom delu smo imali da su naša poznata pomeranja jednaka nuli, tako da se c ovaj deo gubio i ostalo nam je samo kn na minus prvi puta sn.
Što se tiče drugog dela zadatka pod B, naš vektor nepoznatih pomeranja nije jednak nuli, odnosno vektor poznatih pomeranja, već je pomeranje jednog oslonca definisano iznosi 1 cm. Tako da moramo da koristimo ovu širu formulu koja će nam dati kada izložimo matrice koje su nam sve poznate, evo nam je vektor poznatih pomeranja, taj vektor poznatih pomeranja, ukupna pomeranja su od 1 do 12, a pošto su nam nepoznata pomeranja 1 i 2, vektor poznatih pomeranja će biti od 3 do 12, gde će svi biti jednaki nuli osim ovog elementa koji je uz pomeranje 11. Zašto je on negativan? Pa uvek se morate vratiti na početnu sliku i proveriti u kom smeru je data sila ili pomeranje u odnosu na ono što je pretpostavljeno kao pomeranje. Pomeranje 11 ide na gore, tako da naše pomeranje koje je na dole je suprotnog smera i zato će u izrazu nositi znak minus. Znači, za ovim završavamo, računamo nepoznate pomeranje, to je bila svrha zadatka i cilj. I ono što nam ostaje jeste da definišemo šta je test. Test ćete vidjeti u materijalu, odnosno teoretska pitanja. A što se tiče samog zadatka, zadatak je dosta sličan ono što smo imali. Zasuptim da naša sila više nije horizontalna nego vertikalna, imamo 4 štapa i ono što vi morate ovde da uočite jeste da imate 2 ravni simetri. Recite mi, imate li nekih pitanja vezanih za ovo? Znači, ukoliko budete imali nekih pitanja, dobro, danas je možda i rano, ali nemojte čekati poslednji dan kad treba test da se preda, pa da vam nešto ne bude jasno, tad će već biti kasno, nego se javite na vreme. Rok za predaju testa je nedelju dana od danas. E sad da vidimo pitanja, prvo vezano za današnje vežbe. Ajmo onda pitanje koje vas je mučilo sa prethodnih vežba. Pa Srebi, mi imali bi onaj samo zadatak da pogledamo koji je bio za test ovaj. Kako bi otprilike išao, ono, pošto probali smo da ga uradimo, nismo uspjeli nešto naskoči. Dobro, za koji test? Pa danas ovaj što smo pregledali, ono, mislim što smo predali onaj danas. Broj 5. Broj 5. Postao je urađen jedan sličan zadatak. To je, mislim, sličan tome je bio samo... Najprvi štap je sličan. Evo, proćemo sad kroz ove vežbe da vidimo čemu se taj zadatak toliko razlikuje. Znači, sve ove veze ostaju iste. Ono što morate da uočite jeste da vi nemate sada štap tipa K, nego imate štap tipa G. Automatski taj zglob
To uzrokuje da nemate ovaj moment kao nepoznat. Vaša matrica, ova ovde, smo veze između statički i dinamički nezavisnih veličina, će biti malo nižeg reda. Ovde imate samo dve nezavisne veličine, statički nezavisne, i ovde imate dve statički nezavisne veličine. Automatski i vaša matrica krutosti neće više biti 3 puta 3, nego 2 puta 2. Je vam to jasno? Znači ovde odbacite ovaj element, ovde odbacite ovaj element, automatski matrica krutosti postaje 2 puta 2. A samo ovaj, profesore, ovo SIK, hoćemo li to uvek imati u ovaj, toj matrici? Evo, obratite pažnju sada. Znači, što se tiče štapa tipa K, imali ste tri statičke nezavisne veličine. Akselnu silu, nju imate i dalje, znači imat ćete ovaj element. Tako da ćete imati i ovaj element delta 1,1. Imali ste ovaj moment u greštenju, imat ćete i ovaj diagram momenta, što automatski znači da ćete imati delta 2,2. Ono što nemate jeste ova statički nezavisna veličina, znači to možete predstaviti i ovo, što dalje implicira da nećete imati ni ovaj element, a ni ovaj ovdje element. Ovim gde sam ispisao te matrice. Znači vaša matrica, ova, će u stvari imati ovaj oblik ovde. Imaćete ovde delta 1,1, ovde delta 2,2, a ove dijagonalne elemente, ovi dijagonalni elementi će biti jednaki nuli. Znači, znatno lakše, ono što ste morati da računate je ovaj element i ovaj element, ova dva nećete morati da računate. To je prva stavka. Što se tiče matrice C, znači matrica C je u stvari, ajde kažem C, transponovna, lakše je nju definisati. To je u stvari matrica ravnoteža. Kod vašeg zadatka ste imali ovu sliku. I prva kolona u stvari predstavlja sve elemente, odnosno sve reakcije koje imate usled ovog spoljašnjeg, ovog izduženja. Tako da imat ćete ovde silu minus 1, zašto? Zato što je suprotno od pravca sile koje se pretpostavlja u tom čvoru, a to je s leva na desno, onda ćete imati dve nule, zato što nemate vertikalnu reakciju i nemate moment, pa ćete imati opet jedinicu jer imate jediničnu silu koja izlazi iz štapa. Možete reći da opet imate dve nule, ali u stvari ovaj poslednji element nemate zato što tu uopšte nemate moment, odnosno nemate zato što to štap tipa G. Što se tiče ove slike, nju takođe imate zato što imate tu statičku nezavisnu veličinu u tom čvoru. Taj moment će da prouzrokuje ovde reakciju, znači ovaj moment i ova sila mora da bude ravnoteža. I sume vertikalnih sila dobit ćete i ovu vrednost. Tako da kad te reakcije poređate ovde, dobit ćete isto ovo, samo što bez ovog poslednjeg člana. Tako da vaša matrica CT će imati ove dve kolone bez ovih poslednjih nula. Tako da u odnosu na ovaj vaš zadatak, u testu ćete imati ova četiri elementa. Što se tiče matrice ravnoteže, imat ćete ovih 10 elemenata. Kada izložite te matrice
odnosno prvo nađete inverznu vrednost matrice fleksibilnosti, nađete baznu matricu krutosti, kad je pomnožite sa leve strane sa matricom teže, odnosno sa matricom C transformno i sa desne strane opet s matricom C, dobit ćete vašu matricu krutosti u, u lokalnom koordinatnom sistemu za šta promenio poprečni presek. A recite vi meni kog reda će biti ta matrica? Za štab tipa K ova je bila 6 puta 6. A za štab tipa G? 3 puta 3. Neće biti. 5 puta 5, kolegi. Znači, pogledajte kako izgleda. Ja vam posebno zadao ovaj test. Dobro pitanje. Paste, kolega, paste. Našto mi nema tog slajda ovo što? Jasno. Ovaj, hajde da se, ne znam gde me ta slika. Što se tiče štapa tipa G. U štapa tipa K smo imali pomeranje u pravcu osa štapa, pomeranje upravo osa štapa, rotaciju. Štap tipa G se razlikuje po tome što ovde ima zglob. Automatski ima pomeranje u pravcu osa štapa, pomeranje upravo osa štapa, ali rotaciju nema. Koliko imate pomeranja koje definiše štap, tog reda će vam biti matrica. Znači za štap K je bilo 3 u jednom čvoru, 3 u drugom, ukupno 6, a za štab tipa G ćete imati 3 u jednom, 2 u drugom, znači ukupno 5. I matricu koju dobijete na kraju, mora biti od vas 5 puta 5. Ovde smo dobili 6 puta 6, zato što je to bio štab tipa K, a kod vas matrica mora biti 5 puta 5. Što se tiče odgovora na pitanje, ne znam. Znači, ne znam kako će ovo da se odvija i koliko ćemo... odsustvovati sa nastave, možda do samog kraja. To je forma koju moramo da ispoštujemo. Da li će doneti odluku da se ovi testovi boduju, da na osnovu toga dobijete neke ocene ili deo ocene, to još ne znam. Za sad mora to da predajete na vreme i da se spremimo da ja se s vama slažem. I kao što znate, ja vam čak ni grafički rad iz ovog nisam dao, ali tako je kako. Mi je ovo ja da se pitam, ja vam ne bih davao, ali to je ono što moram da ispunim. Znači, da li će to biti, to će najvjerojatnije se znati kroz dve nedelje, da li će to nositi neku ocenu, da li će to biti umesto
vaših grafičkih radova ili kako već ne znam sam, ali na to ne mogu da vam dam odgovor. Znači morat ćemo, sad čekamo još barem dve nedelje da vidimo šta će da se desi. Ništa, čekamo onda Vučića, profesora. Čekamo, mi čekamo Kostića, ovaj Kostić glavni. A, znači, tako je sad stanje da morate šaljete testove. Vi malo da smanjite izlaske u vreme vanrednog stanja i da radite testove, to je vam jedino proste. Moramo da pošetamo ljubimce, stvarno se izvinjavamo. Kako god hoćete. Da, recite mi još neka pitanja. Pa je stvarno, znači ja vas stvarno ne teram, ne mogu, ne postoji ni način da vas nateram. Ono što može da se desi, da dobijemo obaveštenje da ovi testovi budu neka vrsta uslova za obnovu godine ili upis naredne, tako dalje, tako dalje. To može veoma lako da se desi. Do tada, znači, ja moram redno da vam vodim evidenciju o tome šta ste radili, kada ste predavali i tako dalje. Znači, veoma lako može da se da dođe od toga. Što se tiče ocene iz predmeta, ja vam sigurno neću dopustiti da položite ovaj ispit ovako online. Ako bude moralo, ako do toga bude došlo da polažete online, to će biti mnogo ozbiljnije i drugačije. Sad za sad šaljite, kao što vidite nisam, jako ide na YouTube, nisam vam ograničio da morate pišete olovkom, znači možete da radite u Wordu, što automatski znači da možete delite materijal, ali potrudite se, barem toliko. Mu se razumeli? Hvala vam što nas razumijete, profesora. Pa nismo u školi, ali kako je, tako je. Verujte, vi imate taj jedan test, barem na ovom predmetu, a ja onda imam 20. Petre, je to za danas, jeste? To je to, profesor. E, svaka čast, ovaj, mislim, dobro je za početak, šta da radimo, mora se navikavati. Pa ćemo da vidimo šta ćemo sa tim brojima. Ja bih vam savjetovao, kolege, da radite to. Šta ja znam, možete i da se konsultujete i sve, sad ne možete kad je ovaj politički čas ni da se posećujete, ali da to ipak ostane nešto u glavi, jer i ovakvi zadaci će biti i na ispitu, kad bude ispit. Prema tome, važno je da se razume ovo inženjerski sve. Meni nije bilo jasno iz ovog predavanja kako je ta simetrija onda, sa onog se nije baš videlo ona. Inače, suština onoga, lep je primer uzeo Petar, kad bi bila samo tri štapa, vi bi mogli da ga rešite iz ravnoteže čvora, je li tako? To je ona statika mala, međutim, ovde sad je tu... pokazuje se značaj konačnih elemenata, jer ovo je statički neodređen nosač, odnosno rešetka, i onda taman preko ovih matrica krutosti sve se rešava. Oni profesori mogu i ovaj da reše, mnogo lakše, ali zato što oni nemaju pone programabilne kalkulatore, njihovi zadaci, sve ovog tipa. Dobro, dobro. Onda se vidimo sledeći put u petak, jeste katolički Uskrs,
valjda neće niko da nas poapsi zbog toga, ja ne znam. Da se u petak vidimo, a posle toga je onaj pravoslavni, pravo da vam kaže, moramo da preskočimo, vi ako imate neki praznik islamski, kažite nam da nas ne poapse i onako smo svi, samo nam prete sa svih strana. Profesore, ne znam da li vidite ovdje u porukama, kolega Alija pita da li će nam ovaj pismeni deo važiti do kraja školske godine s obzirom na uslove. Da li će nam pismeni deo ispita važiti do kraja školske godine? E pa to zavisi od ove politike. Kako je bilo do sada, Petre? Do sada dva roka. Ma sta sad ovdje vidite kako se trudi Petar i ja to položiti i konačne elemente i površinske pa posle polažite one druge. Sad svi da položite ovo, šta? Kolege, ako imate nešto pitate, slobodno uključite mikrofon i pitajte. Ja tek sad vidim ove poruke. Ali, ne, nema kolega mikrofon, profesor. Aha. Ništa. Leto. Recite mi ovo. Ja već probao sam ovo online čas, ali nisam znao za ovo ograničenje od 10 ljudi. Ne znam šta da radimo vezano za to. A moglo bi preko onog Zooma ko sa profesorom. Dobro, ne mora, znači, ništa, onda vi u buduće to delite, zato što profesor ima Zoom i on može nas da zove, on mora stalno da organizuje. To da za površinske sate. Nije meni problem, Petre, a ti posle da pričaš, nego ne znam da li mogu da namestim da ti možda te slajdove puštaš ovde. Ništa, rešit ćemo to do sledeće srede. Znači, ostaje sredom ovo površinski, a petkom u vreme policijskog časa ovi površinski. Tako ostalo, jeste? Dobro, dogovorit ćemo se još za sledeći termin. Može, za sad, ako bude neki promjena, čućemo se. Blaži, pozdrav svima. Pozdrav svima kolege, pa se čujemo i vidimo. Prijatno. Prijatno. E pa ljudi, šta da vam kažem? Obesite se. Gasim stream. Prijatno. Želim vam sve najlepše.